poslednji štrajk radnika koji je bio tema i u medijima i u kafanama bio je štrajk zaposlenih u Pošti Srbije. Sa druge strane, osim u pojedinim medijima, u kafanama se mnogo više priča o Aleksandru Obradoviću, zaposlenom u fabrici Krušik, koji je uzbunio javnost i ukazao na nezakonito poslovanje u ovoj fabrici i umešanost vrha države u sve to. I Obradović i poštari su imali iste ciljeve, poštovanje zakona i bolje uslove rada. Da li je to moguće u zemlji Srbiji danas i koliko u tome mogu da pomognu sindikati? Razgovaram sa Zoranom Stiljkovićem, predsjednikom sindikata Nezavisnost. Dobrodošli u Niš i u naš studio. Dobro večer, bolje vas našao. Željkom Veselinovićem, predsjednikom sindikata Sloga. Dobro večer, hvala na pozivu. I Radetom Rašovićem, sindikalcem i uzbunjevačem iz javnog komunalnog preduzeća Gorica, već poznato lice u našem studiju, već i gostovao. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala vam što ste mi pozvali. U ovom razgovoru možete da učestvujete i vi tako što ćete slati pitanja na naše društvene mreže Twitter i Facebook uz hashtag JVLive. Evo da krenemo od vas, gospodine Stiljkoviću. Pre svega hvala još jednom na dolasku iz Beograda. U uvodu sam rekao i pomenuo štrajk poštara, to je nešto posljednje što je ovako bilo štrajk koji je bio naj, da kažemo, popularni, mada je nezahvalna reč za štrajk u javnosti. Koliko su sindikati, koliko konkretno vaš sindikat učestvovao u tome, ljudi koji su članovi vašeg sindikata, a da rade u pošti? Da vam kažem, pitanje sa poštom, kao i sa Republičkim geodetskim zavodom, kao i sa drugim preduzećima, je dosta interesantno ili iz dva i tri razloga. Jedan je razlog činjenica da se radi o firmama često čije su zarade zamrznute još 2014. Pošta je primer u kome vam neko ko radi na šalteru, znači nije administrativac, ima preko 20 godina radnog staža, ono što se kaže legalnu srednju školu, ne kupljenu diplomu, ima platu od 36.700 i ta plata je gotovo dinar ista kao 2014. Ako nešto nije ni manja, i postoje svi opravdani razlozi za proteste. Protesta ili štrajkova, i to masovnih, je bilo u nekoliko navrata od tada. Bez ikakvih rezultata, mi smo i kao centrala pokušavali da to nešto ne uradim. Ja sam svima dosadio sa tom pričom o pošti, ali nikakvih efekata. Onda se desila jedna interesantna stvar, da se pojavljuje grupa radnika koja izvan okvira sindikata ulazi u protest i počinje da pregovara. Da se odmah razumemo, niko nema monopol na organizovanje radnika, nemaju ga ni sindikati, niko nema monopol na zvanje reprezentativnog sindikata. Svi smo to u nekoj konkurenciji, i ako ima neko ko se žešće, ofanzivnije, uspešnije bori za prava radnika, to je sasvim u redu. Ali tu je nešto jako indikativno. Da grupu radnika, ne ulazim u tome da li su to navijači, koje prima ministar policije, da, koji nema nikakve ingerencije u socijalnom dijalogu i pregovorima, da se daje proverena izjava da će on sad ove sindikate za uši izvući, da se pojavljuju zahtevi kakvi god i da to u prvom trenutku ne uspeva. Da onda u drugom valu imate istu tu proceduru, opet se komunicira sa grupom radnika, bolje ni sa kim nego ni sa kim, da se dolazi do toga da ta grupa radnika ne prihvata zahteve, da smo mi malo defanzivi, pitamo se da li smo dovoljno učinili, a da se sutradan potpisuje ugovor koji je i sporazum koji se razlikuje od početnog predloga utoliko što se daje nešto zaštite za 50 ljudi iz distributivnog centra i dobija se više 1000 dinara za manje 800, tako nešto za ovaj, neku vrstu jednokratne pomoći. Pitanje je što je to sve trebalo i šta znači ta procedura u kojoj vi možete sa nekim ko nema ovlašćenja da razgovarate. Izgleda da u Srbiji dolazimo u praksu da svaki se štrajk i protest završava tako što se uputi pismo predsjedniku Vučiću. Da. I traži njegova intervencija. To meni govori nekoliko stvari. Prvo, da institucije ne funkcionišu, da klasičan resorni put razgovora sa ministarstvima koje je nadležno za određenu firmu ili ministarstvom rada ne funkcioniše, da se čeka neka odluka, da, ali, i da se donosi odluka koja praktično traži neku marednu proceduru i da onda svaki put to možete tako da izvadite. Ja volim
da malo preterujem, isto imam te niške krvi i familiju ovde i ovde volim da kažem, ako se tako nastavi, onda će, recimo, nezadovoljne domaćice na ovoj pijaci na Dušanovcu, neće imati problem sa nakupcima i pijačnom upravom, nego će svi tražiti. Da, ali nekako smo im istekli. Tako da smo mi doveli i socijalni dijalog i sindikate i ovu praksu, što pokazuje i slučaj uzbunjevača, u jednu mat poziciju u kojoj ili ćemo biti dovoljno solidarni i uporni i insistirati na tim zahtevima i dobiti neku podršku javnosti i pokazati neku vrstu solidarnosti, ili ćemo uvek ovako lečiti pojedinačno posledice, a da nikad nemate dovoljno veliku promenu. To se odnosi i na poštare, i na ljude u industriji naoružanja, ali i na vašu profesiju. Jasno, znači, i na našu, solidarnost, da. Je ogroman problem, pristojan život je još veći problem. I jedini način da nešto uradimo je da dobijemo neku vrstu podrške i uđemo u javnost. Pričat ćemo o svemu tome kroz ovih 60 minuta razgovora. Gospodin Veselinoviću, zbog čega sam ovo prvo pitanje postavio gospodinu Stojljkoviću? Jer se pojavila informacija u medijima od ljudi koji su protestovali, da su se prosto oni negde ogradili od sindikata i da su napravili tu neku svoju pregovaračku grupu, nevezano za sindikate koji su reprezentativni u pošti. Mogu da kažem iz ličnog iskustva, pošto sam pričao sa nekim zaposlenima u Nišu konkretno, oni su se potpuno ogradili od sindikata koji postoje u pošti, baš po nekim izgovorom da eto ti ljudi su negde uz rukovodstvo, više nego uz radnike. Kakve su vaša saznanja po tom pitanju i imali sindikat sloga uopšte ljude u pošti? Imali svoj sindikat u pošti? Pa mi imamo sindikat koji je, ajde da kažem, uslovno rečeno nama pristupio kao već oformljen sindikat pre nekih godinu dana, međutim to je jedan mali sindikat praktično, gde je predsednik sindikata nakon prošlog štrajka odmah prebačen iz GPC-a, gde je njihov centar u Zemunu, na neko drugo radno mesto, tako da mi prosto nismo imali uticaja bilo kakvih na ta dešavanja. Naravno sam ja bio informisan oko detalja, ne bih sad nešto mnogo ponavljao, mislim da je Zoran dosta toga ispričao oko štrajka u pošti. Jedino što mogu da se složim sa vama je to da su sindikati, znači ne znam ni koliko ih ima, ali praktično su napravili veliku grešku, jer onog trenutka kada vam se na neki način oformi jedna neformalna grupa, da li su navijači, da li su neki drugi ljudi, zaljubljenici u prirodu ili tako dalje, potpuno nevažno, tog trenutka sindikat gubi legitimitet. Da je sindikat tamo radio svoj posao kako treba u pošti, verovatno se to ne bi desilo, ali nažalost, očigledno je da su oni tamo izdali neke te radničke principe, dozvolili su da pošta kao jedan veliki sistem, evo već 5 godina praktično ne uđe u taj povraćaj dela zarada koji mi je oduzet pre 5 godina nezakonito, tako da verovatno su u tim svojim privilegijama i u svim tim, da kažem, prinadležnostima koje imaju kao sindikati, pre svega reprezentativni, dozvolili da budu uljuljkani, ušuškani i da na neki način prosto dođemo u situaciju da se ljudi samo organizuju ili preko neke neformalne grupe. I ja nisam pristalica takvih stvari, ali prosto moram da im čestitam jer su na neki način ipak uspeli da izvuku nešto. Znači, da nije bilo tog štrajka, verovatno ne bi nikakve ponude tu ni bilo. Ono što mene posebno zabrinjava, to je što evo svih ovih godina koliko praktično postoje problemi u pošti, tek sada smo imali prilike da vidimo da u javnosti su izašle neke, po meni, potpuno nenormalne stvari za uređeno društvo ili za Srbiju sasvim normalne, da tamo su vam zaposleni razni pevači, razne starlete. A dobro, to još nije, drugi... nisam vidio nikakav dokaz da je to zaista tačno. To su zaista pisanja na društvenim mrežama. Pa jeste, ali to je ozbiljno, indicije da ima rađe. Ja koliko sam vidio svih tih ljudi koji su tamo pominjani, jedino je Željko Samardžić izašao i demantovao. Svi ostali, kao ne znam, Tijan Ajfon, Jelena Bročić ili ko znaš, supruga Srđana Predojevića sa TV Prve ili ko je sad, ne znam tačno više koliko tih, sestra Olivera Jovičević, da kažem, novinar RTS-a, odnosno nisu oni samo zaposleni, oni su direktori, odmah se razumemo, a prosto je nemoguće da jednostavno niko na to nije reagovao i da nisu oni sami izašli demantuju. Znači ima tu ozbiljnih indicija da jeste to tako. Nažalost, to je sigurno tako i u Telekomu i u EPS-u i mnogim drugim državnim preduzećima i eto, prosto mislim da su sindikati morali da reaguju na te stvari. Znate, kada vi zaposlite starletu koja vam je u nekom realitiju non stop visi i prima platu 100.000 dinara,
onda je to ozbiljan problem za radnike pošte i za sindikat. Jer, znate, to mora da izađe u javnost, da. Mora se traži obrazloženje. Pitanje je i na kojim funkcijama su ti ljudi tamo i da li su kompetentni uopšte da tamo budu. Pa da vam kažem. I da li dolaze na posao na kraju? Pa prvo ne dolaze na posao, da. To je jasno. Drugo, kompetentni nisu sigurno, inače ne bi visili po realitima. A treća stvar, naravno da rade na dobrim mestima. Neće da zaposliti jedan ajfor kao poštara, nego će zaposliti kao nekog savjetnika, kao nekog rukovodioca, nadzornika ili šta god veći. Imaće platu sigurno preko 100.000 dinara, što je po meni potpuno, da kažem, besmisleno i to je nešto što je, nažalost, tragedija cele ove države, gde vam vlast ili neko ko je blizak vlasti može svoju prijateljicu, ljubavnicu, saradnicu da zaposli u javnom preduzeću i da ona tamo radi za ko zna koliki novac i da prosto, eto, jedina njihova dužnost i obaveza je da kada neki izbori dođu, oni izađu na neki koncert ili negde na nekoj televiziji, kaže, ja evo, glasamo za Aleksandra Vučića. Prije, da kažem, možda nema veze sa poštom, ali imate primjer Nade Topčagić, isto pevačice, koja pre 3 dana kukala kako ne može da vrati dug od 100.000 evra, onda se pojavi predsjednik Aleksandar Vučić i kaže, evo, mi smo isplatili Nadi dug. Mislim, kako vam kažem, jedan predsjednik države se bavi stvarima da rešava dugove pevačica. Ne. To je nezamislivo. Ajmo onda svi mi koji imamo kredite, evo ja imam stambeni kredit, verujem da 50% građana Srbije ima kredite, ajmo svi da izađemo u javnosti i da tražimo od Aleksandra Vučića da nam vrati te kredite. Možda je baš tu i odgovor na ovu konstataciju gospodina Stojiljkovića, kao zašto svi pišu Vučiću, pa eto svi, on se meša bukvalno u sve stvari, pa rešava i Nadi Topčagić. Znači, no, kafa, te institucionalne stvari, bukvalno tako, meša se čovjek u sve i prosto dođete u situaciju da onako pomisli da neko može da mu valja i za neke izbore da izađe i da mu da podršku, on će da mu reši problem. Nije bito kako. Nije bito da li je to zakonski, nije zakonski. On će da naći rješenje, naredit će nekom Goranu Vesiću, naredit će nekom drugom i oni će prosto da ispeglaju te dugove i rešiće probleme. Prosto da, dobro, sam besmisao države u kojoj živimo se upravo svodim. Da pređemo u malo. Samo jednu rečenicu, samo kratko, kolega. Razmere problema će vam biti jasne da vidimo do koje mere je došlo do političkog klijentelizma i partijskog zapošljavanja. Ja mogu da vam dokažem, svaki treći zaposlan je sa partijskom knjižicom neke od vladajuće stranaka ili koalicije i to je toliki problem i pritisak da je užasno teško delovati kao sindikat u takvim uslovima i da onda praktično uz ovo vede stanja direktora koji se dovode i odvode po ovoj liniji imate razorene institucije. Tako da neću nikoga da pravdam, ali da ti sindikati u pošti, uključujući naš, nisu pokušavali, nisu organizovali štrajkove, ja bih rekao, ok, birokratizovani, lenji, nisu ništa pokušavali. Kažem se, nema mnogo informacija u pošti. Tako da vam je čitava ta priča, institucije ne funkcionišu, vlade praktično nema, vrši se van institucionalno neko namirivanje ili nenamirivanje kad situacija postane gotovo tragična i tako idemo. A o stopama rasta, o životnom standardu, o visini zarada, o tome koliko su ljudi zastrašeni i koliko su ljudi pritisnuti ovom vrstom partijskih uslova, o tome možemo da razgovaramo. Da, razgovarat ćemo posebno o životnom standardu, imamo taj deo emisije ceo, ali evo, gospodine Rašović, smo malo zapostavili, vi ste vodili sindikat u jednom javnom komunalnom preduzeću u Niškom Gorici, da li su radnici zainteresovani da budu deo sindikata? Da, ako veruju u tog čovjeka koji vodi sindikat. Dakle, zavisi od pojedinca unutar preduzeća. Da, ako je taj predsjednik sindikata spreman da se žrtvuje za svoje članstvo, onda su radnici 100% stavili za njega. Ja to pričam iz ličnog iskustva. Znači, moji kolege radnici mene poznaju, znaju i to zašto smo stupili u štrajk, jer svi smo gledali, iskreno da vam kažem, tamo bahatost naših rukovodioca, gde se novac od sahrana ne uplaćuje u preduzeće, gde smo otkrili masu sahrana, znači ne mi, samo da pojasnim gledaocima, ja sam ujedno radio i kao član radne grupe koju je formirala budžetska inspekcija na zahtev grada Niša, gde smo vršili kontrolu JKP Gorice, gde smo našli, verujte, takve stvari da, ja ne znam, to pola kad bi zašao u javnost, ja ne smem i da pričam o nekim stvarima, jer predali smo i specijalnom tužilaštvu,
Evo, izvolite, imam dokaz ako treba da se... Ne, sve u redu, sve u redu. Imam, obraćali smo se ministru Stefanoviću policije, obraćali smo se načelniku SUP-a Niš, ovde Darku Bulatoviću smo se obraćali, Darku Bulatoviću smo dostavili dokumenta koje smo dostavili... To je zanimljivo, on je izgubio negde tu dokumentaciju kako smo... Da, ako se sećate, interesantno, prvo je u medijima pričao da postoje dopune. Nakon toga ovog upućenog lista gde mi... kao članovi radne grupe, tražimo od njega sastanak da mu ako neke nejasnoće ima ili nešto nerešeno vezano za to da mu pojasnimo, sutradan čovjek izlazi na televiziju, ajde kažem sutradan, i priča kako on nije dobio taj izveštaj, kako izgubljio, što uopšte nije tačno. Evo ovdje imate dokument sa početom gradske kuće, da, znači, on je to sigurno primio, to bez daljnjeg. Gde smo utvrdili, eto, kao ta radna grupa, utvrdili smo neuplaćivanje sahrana. Gde su mojih 54 ili 56 kolega, davno je bilo, zaboravio sam, ali 54 ili 56, u cilju racionalizacije, proglašeni tehnološkim višokom i otpušteni su. Vi u tom momentu, umjesto da se smanji masa plate, gospoda iz rukovodstva, što je navela i budžetska inspekcija kao krivično delo ovdje, vidjet ćete, deli između sebe te 54 plate i sebi neverovatno podižu plate. Znači protivzakonito omogućavaju, što je navela i budžetska inspekcija ovde, protivpravnu korist i sebi i ljudima oko njih. Da. Druga stvar, izvinite, morat ću da iznesem i to, vezano za radnu jedinicu Granit. To je jedinica koja je činila oko 25 ljudi. Ta jedinica je prihodovala 100 miliona godišnje JKP Gorice. Zamislite, oni su ugasili tu radnu jedinicu, radnike proizvodne radnike i svih ovih 54 radnika uglavnom su proizvodni radnici, otpustila, privatnim preduzećima dala bez ikakvog tendera, bez ikakve ponude, bez ičega, protivzakonito posao da izvode na novom groblju gore. Znači, nešto da vam kažem, to je prouzrokovalo da grad Niš, konkretno gradsko veće i Darko Bulatovića, njih smatram, gradonačelnika Darka Bulatovića, njih smatram najodgovornijim. Za vreme mandata Darka Bulatovića dato je Gorici preko 650 miliona dinara. Nikad ja, evo, garantujem. To je kao pomoć do kapitalizacije i tako dalje da se preduzeće izvuče iz krize. Dugovanja. Pitajte vi, kao novinar, Darka Bulatovića, da li je podneo i jednu prijevu tužilaštvu, policiji, vezano za taj novac, ili je dao na svoje lepe oči, jer ne verujem da bi svoj novac dao. Da. Dobro, menjali su direktore, pokušavali su da nešto... Jeste, ovaj zadnji je napravio dugovanje 140 miliona, toliko je grad dao. Pa vi vidite o kakvim ljudima pričat ćemo, se... Pričat ćemo još o vašem... Ja se izvinjam, da. Jeste vi bili u prilici da se njima javno polemišete, da se dobija ta vrsta reakcije? Jesu oni pokazali neku spremnost da je kažu, imaju li neku argumentaciju? Ne, da. Oni samo kažu da preduzimaju sve da se situacija u preduzeću reši. Zapražite im. To je ono što je obrazloženje, znači. Da li je grad dugovao nešto firmi, neki kontakt, neku reakciju na ovo što... Znate, to je duga priča sa Goricom, ima istorija. Grobovima, da. To je bilo dosta kasnili propačeno. Kasnili su i plate i tako dalje, bilo je svega. Ono što pa je uradio Darko Bulatović, javno za govornicom je pretio meni i mom kolegi isto uzbunjivaču Zoranu Jovanoviću, i to prsto mašući. Vidjet ćemo mi kad nas tužilaštvo pozove, gde smo ubrzo posle toga... A gde je to izgovorio? Za skupštinskom? Za skupštinskom govornicom, gde ga štiti imunitet. Meni je žao što je tu izgovorio, verovatno bi ga tužio ili već kako što je mogućnosti da je to negde drugo izgovorio. Mi sad nemamo u emisiji Darka Bulatovića da je on govori... Ovo je tačno sve što govorim i dokumentom. Da, malo... Lepo je kad se vidi druga strana, ja sam malo bio odbor agencije, status uzbunjivača je ozbiljna stvar, dovodi se po određenoj proceduri i postoje neke obaveze. Da, imate status uzbunjivača? Ne, evo, to je interesantno. Da. Reći ću vam, podneo sam za uzbunjivača prvo i sudija sa Višeg suda Dragan Krstić, mislim da se tako čovjek zvao, je to odbacio. Ja ne znam kako posle 3-4 dana čovjek avanzovao na apelacioni sud, a apelacioni sud odbacio je njegovu presudu i ponovo je vraćeno na suđenje vezano za moj slučaj uzbunjivanja. I to i dalje traje? To traje već 2 godine. Izvinjavam, ste vi dobili taj status dok ste još bili u firmi? Ne. Aha, ne, nema status.
samo malo pojašnjenje, pošto ja oko tih uzbunjivača imam određenih informacija, s obzirom da smo se mi nekoliko puta kao sindikat uključili, verovatno ljudi znaju slučaj Dumanović-Trbović, policajaca koji su skrenuli pažnju na problem Potočara kada je bio, oni su, znači, kod nas u sindikatu i oni su dobili status uzbunjivača, odradili su kompletnu proceduru koja je praktično zakonom propisana, međutim šta se desilo? Desilo se da su podneli krivičnu prijavu Dijani Hrkalović, u tom trenutku najmoćnijoj ženi policije, koja inače organizovala sve to, i oni su 31. decembra pre 3 godine negde uveče oko 20 časova uhapšeni. Znači, to što vi odradite sve po zakonu i to što dobijete status uzbunjivača, vas apsolutno ne može da zaštiti od toga ukoliko moćnici hoće da vas hapse ili ukoliko moćnici hoće da vam nanesu zlo. Čak šta više, Upravni sud je pre možda nekih mjesec dana doneo odluku da se kolega Dumanović vrati na posao. Oni su ga vratili na posao, istog dana suspendovali i posle 10 dana mu uručili ponovo otkaz. Znači, oni više u ovoj državi ne poštuju institucije, znači ne poštujete sud, ne poštujete odluke sudskih organa koji bi trebali da budu važeći za sve. Znači, dolazimo u situaciju da se prosto postavlja pitanje da li vama vredi taj status uzbunjivača ili ne, jer ukoliko je to nešto što bode oči nekom ozbiljnom, po znacima navodu, političaru ili nekom partijskom liku, vi ćete biti sankcionisani, dobit ćete otkaz, bit ćete pritvoreni, uhapšeni, niko neće da vas zaštiti. Da, nekako se uvek vratimo na to pitanje institucije. Ja sam htio da pitam, da li sindikati mogu ovakvim ljudima, verujem da ih ima dosta po preduzećima, pod širom Srbije, ne samo na jugu, nekako da pomognu. I evo, vi ste imali taj slučaj i opet... I opet se došlo od toga da institucije su zatajile, naravno, nisu odradile kako treba svoje posao. Možemo li nekako da poguramo te institucije svi zajedno, i radnici, i sindikati? Znate kako, oni će da reaguju u nekom slučaju ukoliko ne nagazite nekog moćnog čovjeka. Ako nagazite nekog ko je u toj situaciji mnogo jak, kao što je u, recimo, u slučaju Krušika, Branko Stefanović, otac ministra Stefanovića, znači prvog čovjeka policije, u slučaju Dumanović-Trbović, Dijana Hrkalović, koja je operativno vodila policiju, znači to ministar Stefanović je bio na papiru ministar, ona je operativno vodila policiju, ili u slučaju kao što je kolega Darka Bulatovića, gradonačelnika i člana predsjedništva Srpske napredne stranke. Ukoliko vi dođete u sukob sa takvim ljudima, ne postoji apsolutno institucija koja može vas zaštiti. Sindikat jeste tu iz prostog razloga što može da vrši određeni pritisak preko međunarodnih institucija, preko članstva u raznim međunarodnim organizacijama, na domaće institucije, da možda malo uzbuni medije, pa čak i međunarodnu javnost, i to je ono čega se oni plaše. Zato sindikat u toj situaciji ima određene mehanizme koji možda mogu da pomognu, ali sa druge strane, opet vam kažem, na divljem zapadu, a Srbija je divlji zapad, ništa drugo nego divlji zapad, kada vam institucije ne rade svoj posao, kada sudija avanzuje 3 dana posle donošenja toga da kolega nije uzbunjivač, u takvoj situaciji ne postoji institucionalno rešenje da ga rešite. Prosto je nemoguće. Ili da emigrirate negdje u inostranstvo, pa tražite politički azil, ili jednostavno da krenete se sukobljavate s nekim, a to u svakom slučaju nikom od nas nije interes. Samo kratko, vrlo kratko. Vezano za to je to šta preživljavaju uzbunjivači. Ja sam pozivan od aktuelnog gradskog većnika, gde je meni pominjano da ja ne dovodim samo sebe u pitanju, već dovodim i svoju porodicu u problem. Nakon toga sam ja morao moju porodicu da sklonim iz Niša, verujte, znači, jer ja sam to shvatio vrlo ozbiljno, meni su oni sve najbitniji ljudi u mom životu su oni. Znači, morao sam da isklonim iz Niša i evo ja sad trenutno 2 godine ne živim s porodicom. Mene su doveli do ruba egzistencije. Do ruba egzistencije. Verujte, strašne stvari uzbunjivači preživljavaju uopšte. Tako da ja i razumem ovog Aleksandra Obradovića potpuno, jer sam to isto preživao možda čak i 100 puta gore. Da. Oko ovoga, pazite, u suštini je ova ocena, da krajnje jednostavno kažem, ukoliko vi imate problem sa nečim što ide nekom linijom veza sa visokim državnim funkcionerima, političkim funkcionerima, onda imate strah institucija da idu do kraja, uključujući nezavisne državne organe i sve ono što smo
mi pokušavali da radimo s agencije ili što sam ja znao da radi agencija dok sam bio u odboru Agencije za borbu protiv korupcije. Pri čemu je položaj uzbunjivača jako, jako rizičan i delikatan i treba ozbiljnih razloga da se oni dovode u pitanje. Ljudi jako rizikuju. Prvo, kroz kašičnu proceduru ti moraš da se obraćaš onima koji su i uzrok tvojih, pitanja, ukoliko kreneš da budeš uzbunjivač po proceduri. S druge strane, stvar se može dovršiti dosta tragično ukoliko se konstatuje da ste vi izneli neke razloge koji ne stoje ili vam tu nađu razloge za lične motive, ljudi rizikuju da budu obeleženi na taj način. I da krivične prijave dobiju i ostalo. Postoji neka teoretska mogućnost da vi u to ulazite zato što ste nezadovoljni nekim odnosom ili sopstvenom pozicijom ili da ta argumentacija ne traje. Ako ljudi toliko rizikuju, onda ih moramo zaštititi. Mm-hmm. A onda oni odgovaraju naravno za uverljivost svojih argumenata i za to da to ne stoji baš tako u nekakvom javnom prostoru. Zato sam i pitao da li postoji spremnost da sve zainteresovane strane u ovom slučaju ili bilo kom drugom slučaju otvoreno izađu u javnost i kaže što stoji kao argumentacija. Ali zar nije dovoljno da neko postoji uzbunjivač kad uzbuni javnost? Dakle, mora da ispoštuje onu proceduru da se obrati, ne znam, svom nadređenom, ali i javnost. Vidite, recimo ukoliko neka organizacija nevladina, sindikat, preuzme tu vrstu rizika, on može da dobije taj status. Ono što je najteže u toj situaciji, formalno po procedurama, vi biste trebali onima koji su vam pretpostavljeni i na koje se često to dešava, da podnesete prijavu i da vidite kakva će biti vrsta reakcija. Tek ako to ne funkcioniše, onda imate ovaj mehanizam. Ali očito niko tu baš ne pokazuje naročite sklonosti oko toga, a oko ovih slučajeva o kojima govorimo, nije čak ni važno, recimo, da li je neko zaposlen ili nije u ovoj ili onoj firmi, važno je da postoji takozvana trgovina uticajem. Da je neko u poslovnom odnosu, da ima neke koristi, da izvan tržišne logike dobija jeftinije nego državno preduzeće ili drugi konkurenti i da se može dokazati poslovni odnos. To je sasvim dovoljno, ali očito kad dovoljno visoko i gazite, onda ulazite sve u vrstu rizika, a naročite spremnosti da se na to odgovori ne postoji. I sad vidi, ocena o sindikatima često zavisi od toga šta mi pokušavamo, nego koliko mi uspemo u tome. A mi očito nemamo dovoljno ni pritiska, ni snage, i ne samo mi, da se nešto promeni. Da. A gospodine Veseljeviću, šta ćemo sa, na primjer, fabrikama gde su strani investitori, koji su dobili ogromne subvencije od države, a gde sindikati ne mogu ni da dopru, ni da se oforme, da tako kažemo. Vidimo da u javnim preduzećima sindikati su prisutni, pa ne uspevaju zbog institucije i tako dalje, a kako da se pomogne tim ljudima tamo, a da sad ne nabrajamo sve ono što znamo kakvi su tamo uslovi ili ne uslovi rada? To je sad jedno ozbiljno pitanje koje, da kažem, traži mnogo dublju analizu i mnogo više vremena za to. U tim privatnim firmama pre svega zavisi od zemlje iz koje ta kompanija dolazi. Ako dolazi iz neke razvijene zemlje u kojoj postoji ta neka kultura socijalnog dijaloga, ukoliko dolazi iz Amerike, iz Nemačke, iz Švedske, Švajcarske i tako dalje, u takvim situacijama vi veoma lako možete da formirate sindikat. Ne možete vi preko sindikata da ostvarite ne znam koliko, ali postoji ta kultura socijalnog dijaloga, mogućnost potpisivanja kolektivnog ugovora, postoji ta neka komunikacija sa menadžmentom i postoji mogućnost rješavanja problema. Za razliku od nekih firmi koje su praktično dolaze sve više i više, nažalost, evo čujem pre neki dan predsjednica vlade najavljuje dolazak neke turske kompanije. Ja kad čujem da dolazi turska kompanija, verujte mi, ja se prosto naježim, jer ne znam šta tim ljudima tamo može se desiti. Kad vam dođe turska, južnokorejska, pa i kineska, vi prosto možete da mislite da će ti ljudi tamo biti, da kažem, pokusni kunići koji će biti pod jednom ogromnom torturom, gde neće imati mogućnost da se sindikalno organizuju, gde neće imati mogućnost da funkcionišu na jedan institucionalan način, gde će možda čak raditi za platu nižu od minimalne, pa će jedan deo novca morati da vraća u kešu poslodavcu, i u takvim slučajima nema pomoći. To su firme koje su brutalne, to su firme koje prosto ne prezaju ne samo da
daju otkaz nekom. Oni ne prezaju toga da one koji ostanu u firmi maltretiraju i fizički i psihički, da ih zatvaraju neke podrume, da otvaraju neke šivare. Jer šta može da rade turske firme ovde? Turske firme ovde rade isključivo šivenje majica, tekstil. Ja sam lično imao prilike da se uverim kako je jedna firma koju su reklamirali Kaizen iz Smedereva, kakvu su oni torturu vršili nad radnicima, šta su tim radnicima radili, kako su im zaključavali toalete, kako je 300 žena moralo da koristi jedan toalet. I onda se desi jedan paradoks da smo mi uspeli to da iznesemo u javnost, međutim onda vam inspekcija rada izađe na teren, firma vam otvori toalete koje koristi upravna zgrada, našminka sve najlepše i onda vam dođe inspektor rada i kaže ne, to sve što se govori to je potpuno laž, to nije tačno, to je da kažem eto samo jedna demagogija i tako dalje. Vi prosto nemate, ono što je isto problem, vi ste jedan od retkih medija koji može da prenese i drugu stranu. Kada bi u Srbiji bili slobodni mediji, kada bi se neko bavio istraživačkim novinarstvom, kada bi neko krenuo da obilazi te firme sumnjive, firme i turske i sve ostale i da razgovara sa radnicima, da prosto širi tu priču, onda bi sve bilo potpuno drugačije. U zemlji u kojoj mi živimo, u zemlji tame, u kojoj mediji slobodi ne postoje, u kojoj ljudi se hapse samo zato što iznesu nepravilnosti kao Aleksandar Obradović i neki drugi, onda mi prosto živimo u jednom mraku u kome je veoma, veoma teško da se bilo šta izborite. Pogotovo što u slučaju uzbunjivanja kod tih privatnih firmi veoma mali efekat može da bude. Ja sam imao prilike recimo ovde u Nišu, ali nažalost i to ne možete da dokažete, gdje su ljudi govorili kako su se trovali od kablova da, u Juri. Da, bila je ta priča u Juri, da. Da, čak smo imali neke fotografije, smo mi dobijali iz neke druge fabrike gdje su Južnokorejanci zakupili, pa su u toj fabrici, u tom magazinu skladištili otpad, ali kako vi to možete provjeriti? Vidite na fotografiji neke buriće, ali ne možete da provjerite, inspekcija ne dolazi, prosto živimo u državi u kojoj, kao što sam već rekao malo pre, državi divljeg zapada, u kojoj prosto ne važe nikakva pravila, koje ne postoji. Da je, ajde kažem samo da jednu rečenicu, izvini Zoran, se nadovežem na ovu priču malo pre, kada ste rekli za Aleksandra Obradovića. Aleksandar Obradović je čovjek koji je pokazao školski primjer trgovine, utjecaj i korupcije. Otac ministra policije kupuje mine iz Krušika po 3,5 dolara, prodaje ih po 18. To je potpuno nezakonito. Čovjek bude uhapšen, kažu da ovo državne tajne. Kakva je državna tajna to što je čovjek pokazao ugovor u kome otac ministra policije 5 puta ili 6 više prodaje mine? Upropastio Krušik, a posle toga dečko odgovara. Problem je taj što Krušik, ja bih volio da grešim, evo to je jedan slučaj da bih stvarno volio da grešim, izbore neće da prežive. Krušik se drži na veštačkom disanju samo da bi ova afera pala u zaborav i samo da bi se na neki način doguralo do izbora. Posle izbora Krušik propada. Oni su pozapošljavali bukvalno, što bi se reklo, ceo UB. Darko Glišić, predsjednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke, je zaposlio i Kučiće i Mačiće sa UB-a u Krušik, Osečina i neki drugi gradovi. Ljudi nemaju posla, ne proverava se njihova zdravstvena sposobnost, ne proveravaju se kao neka što su bile bezbedonosne provere za sve ljude koji rade u fabrici oružja, dolaze ljudi koji su pod dejstvom opijata, koji su lečeni narkomani i zapošljavaju se u Krušiku, spavaju, ne rade ništa i vuku ogromne plate. I nažalost, vi imate, Aleksandar Obradović, neke dokaze, pa kako da nemam dokaze, kako da nemam dokaze, da vam kažem, direktor firme je sasvim korektan čovjek, da me niko ne shvati, čovjek pogrešno, čovjek je radio u firmi, inženjer, tehnolog, ali čovjek je postavljen jer nema nikakav uticaj, prosto ne može ništa da uradi. Partijski se na njega ne pita vrše, se za kadrovsku politiku. Ni za kadrovsku politiku, niti uopšte za ta poslovanja. Samo problem je u tome, da, što ja kažem, evo, završavam, problem je u tome što ja lično sam veliki skeptik oko budućnosti Krušika. Ukoliko se ne napravi neki rez, ukoliko ne dođe do otpuštanja tih partijskih kadrova koji su zaposleni i ne radi ništa i ukoliko se država ozbiljno ne okrene Krušiku da ga spase iz ove bule u kojih je uvo Branko Stefanović, da legalno Glišić, naravno da posluju legalno, u toj situaciji Krušik može da opstane. Ukoliko nastave ovako, ja mislim da njima našao spasa. Vidjet ćemo kako će se stvari odvijati. Hoću da kažem samo jednu stvar. Pazite, to je dugi kontinuitet vlasti. Ovo je očito, ovo je dovedeno do ogoljenosti, ali imate kod nas dugi kontinuitet da vlasti se servilno odnose prema stranom kapitalu, da je nepisano pravilo da ljudi rade za plate minimalac plus do 20%. Imate, nažalost, i primere ove, ne ovako ekstremne, ali primere i firmi koji dolaze iz Evropske unije pa se na sličan način ponašaju, prosto se ohrabre ovoga. Pogledajte Leoni. Da, iz Nemačke, da.
Pogledajte u Vranju, pogledajte Fiat Chrysler, koji je isto italijanska firma, oni nisu plaćali ništa, ali ste imali tvrdnje da je štrajk politički podržan i instrumentalizovan. Ja sam nekoliko puta javno pitao gospođu Brnabić ima li ona dokaze za političku instrumentalizaciju, polazeći od toga da ste tamo u svakoj smeni svakoga dana se odlučivali hoćete li dalje. Kako to uopšte nije lako manipulisati, nikad nisam dobio odgovor. Jajte jedan niški primjer. Koliko desetina hiljada ljudi kooperanata duvanske industrije je uništeno i domaća proizvodnja i šta se desilo? Šta se dešava sa tim ljudima koji su uzeli traktore, sušilice, uložili u to? Gde se nabavlja duvan i da li je ovaj naš domaći zaražen svojevremeno pod vrlo sudnjim okolnostima? Ko se o tome pita još u Nišu i čitavom ovom kraju? To su desetine hiljada ljudi. To. Možemo o tome javno da razgovaramo. Što se nas tiče može, a zbog čega i inspekcije podržavaju takve strane investitore? Evo, ja to tumačim kao neko podržavanje. Zato što smo servilan odnos prema njima izgradili i zato što se to ne dovodi u pitanje. Mislim, ja jesam za dovođenje stranih investitora, ali pod nekim pravilima igra koje igraju. Mislim da će to na kraju cinično gledano rešiti ova pomeranje tržište rada i činjenica da vi više ne možete sem na jugu Srbije nikoga da angažujete za manje od 300 evra i da će to na kraju rešiti stvar, a da ste pustili ovako da teku stvari, šta da kažete kad vam najviši državni funkcioneri kažu da galamom oko jure ne rasterujete strane investitore. To je mantra, Zoran je tu pravu, to je potpuno jedna mantra gde vi danas u koju god firmu da uđete, u koju god firmi vi tražite povećanje plate, sindikat legalno traži. Odgovor je, pa znate, mi to ne možemo da platimo, mi ćemo onda morati da odemo. Ja često puta tim ljudima kažem, izvolite, evo ja ću da vam pomognem da se spakujete. Ako nađete jeftiniju radnu snagu negde u okruženju, pa čak i od Makedonije, Crne Gore, Bugarske, evo ja ću da vam pomognem da se spakujete i dodate što pre. Nemojte više te glupave priče, nažalost, te priče prolaze kod ljudi, znate, jer kad vi dođete kod radnike, kažete, evo došao je tamo neki sindikalac ili neki sindikat traži da se firma zatvori, naravno to su brutalne laži, onda dolazimo u tu problematiku. Onda dođe i kaže, ovi će vas zatvoriti, nemojte mi da slušate, a to što je gomila firme otišla, nije ništa reinvestirala i pobegla je, što otvorila problem. Ovde je napravljena klima, voleo bih da grešim, da su radnici postali ljudi kojima se svaki dan govori da je važno samo da prime kakvu takvu platu i da njihovo da rade, a ne da razmišljaju, da traže svoja prava. I onda dolazi sljedeća rečenica, samoupravljanje i socijalizam su davno nestali, kao da evropske socijalne vrednosti i dijalog nije nešto što je i ova država prihvatila, samo nema okvira da... Dobro uvertira za pitanje gospodinu Rašoviću, da li je bilo dijaloga sa vašim rukovodstvom u firmi? Da li ste vi uspevali s njima da... Samo pretnje, da evo, na primjer, zamislite vi meni, oni su stavili u razlog za otkaz, što sam ja njih obaveštavao o korupciji, o novcu sa tačnim podacima, sa svime tačnim, gde sam ja došao, to i gradonačelniku je dostavljeno, svima je dostavljeno, gde sam ja došao do zaključka, ne samo da je Gorica, rukovodstvo Gorice umešao, nego i najviši vrh grada Niša. Darko Bulatović, gradonačelnik, je skrivao dokumenta. Znači, ni na jedno reagovanje naš dopis nije odgovorio. Verovatno se nije nadao da ćemo mi da obavestimo specijalno tužilaštva. Znači, mi smo 40 dana zbog toga štrajkovali gore. Jer svojim očima gledamo kako vam neko iz rukovodstva uzima novac, ne uplaćuje u kasu, nego gde u čiji to džep završava. A kako su pravili kašnjenje plata? Vi ste prvo, tako i sve krenulo, vi ste štrajkovali zbog kašnjenja plata. Oni nisu krivi bili. Znači, to je verovatno, sve oni sad to prebacuju politički, razumete? Da je to prošla vlast. Meni je samo krivo što niko ne shvata da su ti direktori bili i u prošloj vlast u vladi. Znači, oni su svi kadrovi SPS-a. Svi do jedno. Verujte mi, mi smo predali izveštaj na budžetskoj inspekciji, 155 strana, to je dobio i gradonačelnik. 116 strana smo dostavili gradonačelniku Niša. Plus smo mu još dodali još jedan izveštaj, smo mu poslali od 11 strana, gde su 25 ljudi umešano, od koga čine i najviši političari ovog grada. Znači, ovo ništa ne pričam paušalno, ovo je sve rađeno po zvaničnoj dokumentaciji JKP Gorice.
Znači sve do jednog podatka, bilo šta da sam izlagao, verujte, ja sad ovog momenta ne bi sedao ovde s vama i razgovarao. Jasno, jasno. Zanimljivo mi je da nema spremnosti da se međusobno razgovara. Samo ja nemam razloga samo prete, da s vama ne verujem, ali je interesantno da, da nema spremnosti da se ukrsti argumentacija i da se vidi koliko to stoji ili ne stoji. Da. Ali evo sad, svi verovatno ali vi bili najsretniji da to tako ne stoji. Pitajte Darka Bulatovića, gradonačelnika Niša, da li je podneo jednu prijavu tužilaštvu, policiji, da se utvrdi za njegovog mandata je dato 650 miliona. Ja garantujem da dugovanja Gorice idu možda i milijardu dinara. Verujte mi da ili on to davao pare na lepe oči zato što su mu direktori tražili. A ako je tako davao, ko ovo zadnje što sam rekao, ja njega direktno odgovornim smatam u pljačku Gorice. Znači direktno odgovornim njega. Ljudi nam se ubijaju zbog siromaštva. Čovek se ubio zbog 39.000 dugovanja za struju. Javljali ste o tome i vi i mnogi mediji. Da. Da mi bacamo na bahate rukovodioce 650 miliona. Pa znate li koliko smo mogli građanima da pomognemo? Da, izgradskom nekom odlukom. Odlukom od kapitalizaciji, da. Mali neki razlog da, da recimo možda grad nije plaćao firmi. Ja, ono što je trebalo. Nije, nije. Baš, evo, pošto smo najpominjanije ime večeras je Darko Bulatović u emisiji, pa baš i on skoro govorio da, da grad ne duguje ni prema jednom preduzeću. I opet ne javio do kapitalizacije. Ne, ne, ne duguje. Znate što je problem ovdje? A to je kao da se pomogne preduzeću prosto da izađe iz tih problema i onda se uplaćivalo tako. Čak su i neka druga javna preduzeća davala pozajmice. Ja se izvinjavam kolegama, moram ovo da kažem. To su izveštavale sve, sve svetske kuće, BBC, CNN, Al Jazeera, gde su radnici sa zaštićenim identitetom davali izjave, gde su sanduci pravljeni od kucanih dasaka. Lično ja sam teran. Lično ja sam teran. Moja radna jedinica je, ja kao njihov poslovođa sam dobio nalog da pravim kucane sanduke od dasaka koje ne vrede 500 ni 1000 dinara, a gradu je debelo naplaćeno. To su inače socijalni slučajevi koji su tako sahranjivani. Imate čoveka koji daje izjavu na BBC, samo mu je zaštićen identitet. Ta imena postoje ovde u ovoj prijavi i specijalnom tužiloštvu. Kao svedoci. Da. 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 Znate šta, moram, izvinjam se, da. moram da kažem samo jednu stvar. Problem je taj što ne postoji sistem odgovornosti. Kada bi se dešavalo kod nas da, kao što ne znam, na zapadu voz kasni 5 minuta, ministar podnese ostavku, kada bi kod nas postojao taj sistem odgovornosti, sve bi bilo drugačije. Ovdje kod nas se radi upravo suprotno. Ohrabruju se najgori, lopovi, bitange, neradnici, da mogu da napreduju u državi Srbiji. Pismen svet, ovdje nije, ovdje se ne isplati vas ova vlast. Uči da ne treba biti pošten, ne treba biti školovan, ne treba učiti školu, ne treba raditi ništa pošteno u životu. Da biste se vi obeshrabrili i jednog dana lepo otišli u inostranstvo, perete sudove. A ohrabruje upravo takve da ubistvo, kriminal, lopovluk, uništavanje preduzeća, uništavanje država prolazi nekažnjeno. I onda vam daje vetar u leđa da sutra svaka baraba, ne ulazeći u to ko je, svaka bitanga, šibicar, neradnik, može da postane ministar, ubica, može da postane ministar. Zato što vas ohrabruju to da radite i štite upravo te na vlasti. Šta je sa Gašićem, sa Lončarom, sa Babićem, ajde da ne navodim sve te ljude koji su uključeni u razne afere u kojima su ljudi čak i gubili život, niko do danas nije odgovarao. Predsjednik države abolira svaku bitangu u ovoj državi. Svakog lopova i hoštaplera izađe predsjednik i kaže ja ga ne dam. Pa znate vi kakav je to vetar u leđe onim njegovim dole posilnima? Pa to znači kidam zubima da ukradem, da ubijem, da prebijem, samo da bi opstao na vlasti. E to je to što ne postoji sistem odgovornosti. Jednog dana kada mi nikada u stvari nećemo postati država, dok ne postoji taj sistem odgovornosti, dok ne počnete da sečete od vrha, riba od glave smrdi. Znači da zbog neke odgovornosti podnese ministar ostavku, premijer, predsjednik države, e onda će ovi dole da rade kako treba. Dokle oni prolaze, da kažem, bukvalno nekažnjeno, da. Prosto nema nam. Ja bih se vratio bih se samo na ovo pitanje, malo se tiče i odgovornosti naravno, a to je ovaj nedostatak dijaloga i to što je gospodin Rašović rekao da je direktor iz SPS-a i tako dalje. A i vi ste govorili o stranačkim postavljenjima na direktorske funkcije. Drže da li oni zbog stanju kad, su, kad moraju da budu lojalni, drže da. I te koje postave na kratko i uslučuju koje postave. Da li oni zbog toga, dakle, pošto su više odgovorni partiji i stranci, nego radnicima i nekom opštem interesu, zapravo i ne žele da pričaju sa njima, niti da komuniciraju i stvore neki taj
formalan poslovni odnos. Pa to je klijentelistička šema, da se onda ljudi vidi. Mi smo došli sad u situaciju za preživljavanje sindikata. Gde god imate problem, i kako tako deluju sindikati, vi napravite svoj direktorski sindikat. I to od ljudi koji treba da pređu na rad na neodređeno radno vreme, ili možete da dovedete sve sindikate u pitanje i da date pregovarački status nekakoj grupi. Opet kažem, nemam ništa protiv samoorganizovanja radnika, ali mi je čudna procedura kako to ide. Samo ću vam reći dve stvari koje sad izgledaju romantično. I na temu političke odgovornosti ili odgovornosti uopšte koja je u osnovi ovoga. Dok mi ne promenimo izborni sistem, a ja kao politikolog, kao profesor političkih nauka mogu to nešto da kažem, pa ne možete da imate da su oni odgovorni građanima, ne samo partijskoj hijerarhiji, da imate na izbornom mestu čoveka sa imenom i prezimenom, sa biografijom, sa pričom koga je to usrećio, kako je diplomirao, šta je uradio, vi ćete imati ovaj mehanizam, a ne mogu da se ne setim gledajući vas kraja 90. godina kad sam i organizovao jedan broj tih emisija, kad dođu izbori, novinske kuće poput vaše, pozovu kandidate iz 5-6 stranaka ovde, a s druge strane, pored novinara, sede ljudi iz nevladinih organizacija, sindikata i postavljaju im pitanje. I od toga, koliko umete da odgovorite, koliko možete da pokažete da imate neki integritet, prolazite. Dok to ne dođe, mi ćemo samo pričati o ovome i vrtiti se u nekom krugu, jer on je lojalan onom koga bira. Mi smo radili istraživanja sa 2-3 hiljade kandidata za poslanike svojevremeno na fakultetu. Svi vam oni o kojima se rade kažu da na njihov izbor i stavljanje na listu, pogotovo na prolazna mesta, to zavisilo od partijske hijerarhije. Koja bi izborna baza našim poslanicima? Sa jednom izbornom jedinicom. Da, da. Mi sad pričamo o dijalogu unutar preduzeća, mi zapravo nemamo dijalog u društvu, nemamo tu debatu, društvenu debatu smo izgubili negde svih ovih godina. Vi ste kao sindikat i deo Saveza za Srbiju, da to kažemo, i to je negde politički angažman vašeg sindikata. Kakav je vaš utisak? Ima li prostor, da li Savez za Srbiju ima prostor da iznese neku svoju političku viziju, svoju političku ideologiju i u medijima i ovako generalno? Pa znate, jedan od razloga zbog čega će Savez za Srbiju bojkotovati ove izbore je upravo taj što vi nemate u medijima prostora da iznesete vaš program. Savez za Srbiju ima dobar i ozbiljan program od 30 tačaka o kome se više ne govori, nemate više gde da čujete. Svakodnevne su neke afere, svakodnevno se dešavaju neke nove stvari, jedna afera stiže drugu i vi nemate prostora da u stvari taj svoj program iznesete. Mi smo kao sindikat od prvog svog dana osnivanja, znači, bili nekako politički aktivni. Mi smatramo da kao što to funkcioniše u mnogim zemljama zapada, i Nemačkoj, i Švedskoj, i Engleskoj, i u Americi i tako dalje, sindikati moraju da budu sastavni deo političkog života, ne mogu da budu odvojeni. Zato što se u tom parlamentu i da kažem u tim nekim stranačkim, odnosno partijskim i državnim strukturama donose odluke koje su u suštini bitne za radnike. Ako vi kao predstavnik radnika, mi kao recimo sindikat koji je, ajde da kažem, bukvalno skrajnuti medijski i bilo gde institucionalno, mi ne možemo da delujemo ni u kakvoj instituciji. Ukoliko nemamo prostora da bilo šta kažemo, jedini prostor je parlament. Jedini prostor je, to je jedino mesto gde vi možete da iznesete neka, ajde da kažem, neke vaše probleme, probleme radnika, da postavite pitanje nekom ministru, da tražite neke odgovore i tako dalje. U normalnoj uređenoj državi to bi bilo više nego dovoljno za pokretanje nekakvog socijalnog dijaloga ili za propitivanje ministara o raznim problemima u društvu, u sindikatu i tako dalje. Tako da je to naš primarni, da kažem, razlog zbog čega smo mi u stvari ušli u politiku i činjenica je da Savez za Srbiju je danas najozbiljnija i najveća opozicijona grupacija, odnosno druga po snazi uopšte politička grupacija u Srbiji i činjenica je da Savez za Srbiju u jednom trenutku, možda ne sada, ali vrlo brzo, donosit će određene odluke i sigurno će učestvovati u, da kažem, formiranju neke vlade u narednom periodu, a nas kao predstavnike radnika vlade u izgnanstvu ili prave vlade? Ne, prave vlade ovde, znate, ovo su ciklusi. Aha, kao, ovo što se predlaže kao neka privremena vlada koja bi dovela do izbora. To je tehnička vlada, hoću da kažem da će sigurno u svakom slučaju za 6 meseci, godinu morati doći do promene vlasti. Ne može ovako da se drži, ovo je prosto prenaduvano, ovo je pred pucanjem i u jednom trenutku će doći do neke promene i ja sam siguran da ćemo se mi tada baviti tim nekim
radničkim pitanjima. Meni, lično, kao čoveku, je cilj da se uvede red u tu sferu socijalnog dijaloga. Mi danas nemamo nikakav red, to je opšti haos, opšti javašluk, ne postoje, da kažem, načini na koji može da se to reguliše, to je prosto neka vrsta dogovora, svaka vlast koristi svoj monopol da može da kupi sindikate, da može da radi sa njima šta god hoće. E, moja lična ideja je to da se jednog dana promeni, pa da se kao Rumuni, recimo, svi sindikati ukinu, pa 6 mjeseci ne postoji ni jedan, izvolite sad, gospodo, 6 mjeseci imate lufta i fore, prikupite pristupnice, organizujete ljude, pa da vidimo koga u stvari ljudi podržavaju. Pa neće imati ni monopola nad sindikalnom imovinom, neće neko moći da se bogati time što prodaje i rentira sindikalnu imovinu, nego jednostavno nacionalizacija. Uzet ćemo lepo sve to, vratit ćemo narodu, podelit ćemo sindikatu, ovo Zoran se sigurno slaže sa tim, o ravnopravno na ravne časti, tako da su to neke stvari koje će morati da se dovedu u red. Ja sam siguran da će to pre ili kasnije, slažem se da je možda optimistično verovati za 6 mjeseci ili godinu dana, ali prosto moramo da se borimo, da dajemo sve od sebe da to što pre uvedemo u pravi tok. Mogli samo da odgovorim kolegi na pitanje, postavio me malo pre jedno pitanje. Vezano za pregovore sa gradom, imali smo, gde nam je, da bi prekinuli štrajk, gradonačelnik Niša, Darko Bulatović, pred Rankom Savićem, ona je bila, znači, moj zvanični predstavnik tamo, obećao da niko, ako prekinemo štrajk, da će sve ispitati, da će sve onda preuzima odgovornost na sebe, a da niko od nas neće snositi posledice. Ja sam 3 dana nakon toga, kad sam prekinuo štrajk, dobio otkaz. Toliko o razgovoru sa gradom. Kad su bili ovi spremni. Ako mogu samo na ovo, vi vidite, to kad bi se desilo ovo što Željko predlaže, da se jednog trenutka ukinu svi sindikati i da se onda nakon 6 mjeseci, ja mislim da bi ti 6 mjeseci jako dugo potrajalo, da bi se umeđu vremenu formiralo gomila sindikata koji su partijski podržani ili su podržani od direktora. Bolje bi bilo da imamo više neke demokratije, borbenosti i solidarnosti između ovih sindikata koji postoje kako tako. S druge strane, nezavisnost je 90-ih aktivno se borila protiv onog režima koji je bio izolacionistički, nismo mogli ni preživeti, i kad je došla 2000, rekli smo doviđenja u sljedećem ratu, vi se bavite politikom, a mi ćemo vas nadgledati i kontrolisati. Pogledajte u kontinuitetu 17-18 godina šta se dešava i gde smo. Mi smo još uvek po društvenom proizvodu ispod daleke 1989. To kao ona jevrejska, da Bog da imao pa nema. Ne. Šta je naš pristup? Da se recimo konstatuje ima li ili nema demokratski uslova za demokratske izbore, da se ljudima kaže da nema, po meni nema. To je već rečeno, ja mislim da su evroparlamentarci to rekli. Da vidi, to nije jasno ni opozicionim političarima koji su počeli sa tim. Drugo, da se postavi jedna lista zahteva koja je vrlo jasna i precizna i da se vidi imamo li mi tu ponudu. Ja se bojim da su i građanski protesti previše malo se bavili konkretno socijalnim zahtevima, nije došlo do te sinergije između političkih i socijalnih zahteva. S druge strane, mi ćemo tražiti od svih koji izađu ili ne izađu na izbore, da kažu, kad ćemo mi to da imamo? Ja sam svoju sudbinu na čelu ovog sindikata vezao zato da li će za godinu i pol dana minimalac stići minimalnu potrošačku korpu, koja je bolje da ne postoji, toliko je bedna, i da će prosječna plata biti vrezana za prosječnu potrošačku korpu. Prosječna potrošačka korpa, to je 72-3 hiljade. Prosječna plata je po ovim podacima tek 53-4. Hoće li toga biti ili neće? Da li su sposobni to da urade? Da li su sposobni da smanje ovo politički klijentilizam i zapošljavanje i da pruže garanciju da jedne neće menjati drugi? Da nećete opet imati u krugu ovi koji su 7 partija promenili, pa će doći u 8. Pa će opet biti direktor. Kakve će biti garancije za to? Kakve će biti garancije za to da penzije nikad ne padnu ispod 50%? To su jednostavno pitanja koje vašim gledalcima i gledateljkama razumljiva. Mi insistiramo na tome i da se vodi jedan ozbiljan socijalni dijalog. Ako sindikati mogu da pregovaraju u firmi, ako mogu da obezbede borbenost i solidarnost ljudi, ja mislim da su naši ljudi jako uplašeni i da mi nemamo visok nivo borbenosti, ja se slažem, to je tvoja čuvena rečenica. I ako praktično se ta neravnoteža moći pomeri u našu korist,
Nije problem meni ni unija poslodavaca koji sede. Njih niko ne zove ni na kakve bitne skupove. Ovdje ti se politika vodi prema Američkoj privrednoj komori, prema savjetu stranih investitora. To je naš problem. Mm-hmm. Da vidim ko će mi od političkih aktera za bilo šta garantovati i pristati da se i vi i ja, nas trojica, pitamo oko toga ko će biti poslanik na toj i toj jedinici i kakvu on biografiju ima. Nažalost, mi imamo manje moći i informacija kad izlazimo na izbore, a to mnogo košta, više imamo informacija kad stavimo novčanik u džep i odemo na pijacu. Ne. To je neprihvatljivo. I tu je koren stvari po meni. A zamislite da postoji zaista, da kažemo u ovom trenutku, politička klima generalno, da se iznedri takva politička opcija koja bi mogla da odgovori na sva ta pitanja i da zaista to isprovede u delo ako sutra dobije političku. Pa da vam kažem, ne ovako brzo kao Željko, ali ja sam optimista, ne bi se bavio u sve svoje poslove i sindikalnim radom i nastupao u javnosti, da ne želim da imamo svi neki integritet i da ne želim da pristojno živimo. Smisao sindikalnog delovanja, najjednostavnije rečeno, najkraće, da obezbedite dostojanstven rad. Dostojanstven rad znači da svi mi radimo ugovorene poslove, predvidljive, da smo bezbedni u svakom pogledu, i fizičkom i mentalnom, da nam niko ne gužva karakter i da smo blagovremeno i na vreme plaćeni i da nismo uniženi kao građani. Je to tako mnogo. Znači, morat će se vidi, ako mi uspostavimo jedinstvenu platformu, bez obzira što mi nećemo u ovu straničku politiku, mislimo da se na politiku može ovako usastovati, Željko je ušao, ako mi imamo jedinstven set zahteva, ako su ovo prihvatljivi zahtevi, onda će malo razmisliti o brojevima. Političari razmišljaju o brojevima, razmišljaju o biračkom telu. I ukoliko vi možete da kaptirate energiju nekoliko stotina hiljada ljudi, onda će stvari neće stajati tako. Da. Evo da pitamo gospodina Rašovića, očigledno dostojanstveni rad nam malo fali, pa mnogi mladi se odluče da odu van granica naše zemlje i tamo negde zasnuju radni odnos. Ne mladi, sad idu i one 50 godina. Idu i sa 50 i sa 60. Tako sva je. Zanimanja koje mogu da nađu. Patronažne sestre, vozače kamiona. Statistike kažu 50.000 ljudi godišnje u proseku napusti poruka Srbiju. Poruka zaslu. Vas iko gleda od ovih po zadatku od rukovodioca? A gledaju vas, pretpostavljam. Ja se nadam. Je, ukoliko on se nešto radikalno ne promeni, ovdje će da ostanu samo oni koji su na vlasti, jer političari nisu naš izvozni brend, neće niko da ih kupi napolju. Da. Mi koji više nemamo gde, svi će ostali otići. S kime će onda da vladaju? Pa verovatno... Sa onim najgorima, to ima i cilj. Evo, gospodine Rašiću, ljudi odlaze, ali vi ostajete, ostali ste bez posla već dve godine, kažete da ste u teškom egzistencijalnom stanju, ali ipak ne napuštate Srbiju, borite se. Moje prosto pitanje je zašto? Pa zato što mora istina da izađe na videlo. Ja sam na pravdi Boga otpušten zato što sam govorio o... Ja tu nešto da vam kažem, najviše osuđujem tužilaštvo. Znači da ako tu, evo, s ovom prilikom pozivam tužilaštvo, policijsko odelenje za korupciju, nadležno, znači da samo iznesu činjenice što smo i mi dostavili. Znači dokazni materijal, veoma velike dokazne moći. Ako oni stupe, ne sutra, ne preksutra, nego još večera se nadam da će stupiti u to, proveru, onda neka ovim ljudima Bog na pomoć. Evo, to vam kažem. Znači, toliko sam siguran da su teška krivična dela počinjena u JKP Gorici. I protiv radnika, i protiv građana. Žao mi je. Ja sam mnogo poverenja imao u gradonačelnika, nasankao mu je, kad moram tako da kažem, dok nije dobio sve informacije, onda se on okrenuo protiv mene. Zamislite vi da običnom građaninu gradonačelnik Niša prstom preti tužilaštvom za skupštinskom govornicom. Zamislite, onda, ja ne znam šta običan čovjek da misle, eto ja kao predsjednik sindikata uzbunjivač, kome onda da prijavimo kriminal? Kome mi da se obratimo? Ali vi nećete odustati od svoje borbe? Ne, ja sam uporni. Iskreno da vam kažem, ostavio, nemam ničiju pomoć. Javio mi se jedan advokat, Srđan Jenićijević, njega pozdravljam ovom prilikom. Inače, i to da sam morao da plaćam, ja ne znam, verovatno odustao bi od svega. Ali čovjek mi se sam javio, krajnje profesionalno me brani i jedinu pomoć koju imam
je Zoran Jovanović. Eto, izneću vam jednu interesantnu činjenicu. To je vaš kolega iz radne grupe. Da isto kažem. Jedan od uzbunjevača, samo što on nije zatražio status. Vezano za to, on je skoro pozivan od policije, baš odelenje za borbu protiv korupcije, pa eto, on ima informacije da su se ljudi krstili kada im je dao podatke i sve, pa možete i njega da pozovete, on je dostupan javnosti. Znači, s njim da stupite u kontakt, da čujete tek onda razmere kriminala, jer ja neke stvari, on je šef radne grupe bio. Ja ne smem bez njega neke stvari da iznosim, jer prvo ugrozit ću i svedoke, veliki broj, stvarno ozbiljne stvari se rade. Znači, o ozbiljnim stvarima, o ogromnom novcu, vrši se pritisak na radnike, nekima se čak vrlo ozbiljno i preti. Ja molim tužilaštvo, ja ovom prilikom, molim da krenu akciju. Nadamo se da će da raditi posao. Kažem, toliko sam dužan kad sedim s čovekom u istom studiju. Ajmo ovako, možemo li mi makar dopuniti mu apel? Jer ja pretpostavljam. Ja znam, šalio sam se malo, ali ovakav tip emisija gledaju neki ljudi po zadatku. Da im uputimo apel da reaguju na ovo što čovjek govori, on dovoljno već rizikuje time što ulazi u rizik da kaže da je nekim delom na činjenica manipulisao, da izgubi svoj ugled. Ako on toliko rizikuje, jer ne mogu da izađu u javnu raspravu i da pokažu šta od tih prijava stoji ili ne stoji. To duguje u ovoj javnosti i ovom gradu. To bi trebalo tužilaštvo da kaže, prosto da odgovori na te prijave, da li ima osnova ili nema i da se, da se negde priča i istališ. Po zvaničnoj dokumentaciji. Kako tužilaštvo se pravi mrtvo, verovatno. Tako da, ja bih samo iskoristio. Samo protiv nas su podigli, znači nisu podigli. Nas su pozivali. Mi ćemo kao sindikat, ja stvarno nisam upoznat s ovim slučajem, evo mi ćemo kao sindikat, ja to obećam javno ovdje, evo kolegi, stvarno da pomognemo maksimalno koliko možemo. Sad, u ovom neka se govori formatu, mislim da je Zoran nema ništa protiv, da se i zajedno uključimo u sve ovo, zato što je solidarnost mnogo važna i da kažem da pomognemo čovjeku koliko možemo. Samo kolegama da kažem nešto vezano za to. Ja sam već, ja i moj kolega saslušavani smo u tužilaštvu. Jednu stvar da smo izlagali, jednu neistinu da smo izneli, da nije istina, mi sad ne bi, ja ovdje ne bi sedao sa vama. Neka iznose podatke, ako imaju neku argumentaciju, neka izađe s njom. Ali vidi, ono što je problem, i zato sad govori o vašem početnom pitanju i mojoj frustraciji što sindikati nemaju dovoljno povjerenja. Znate šta? Nije dovoljno da vi mislite da sam ja iskren, da ispunjavam obećanja, da znam ili da znamo o tome šta sindikat treba da radi. Naš običan svet, takozvani, procenjuje koliko neko ima uticaja i neće se hvatiti za ono što ne može. Reakcija je, vidi, ako oni ne mogu sebe da zaštite, koga će drugog zaštititi? Znači, da se nešto promeni, mi moramo da budemo jedinstveniji, solidarniji, uporniji i ljudi moraju da shvate da sindikati nisu neki drugi, da su to oni. Da, a da li naši bi trebalo? Ljudi neće da izađu u javni protest, naši ljudi idu linijom manjem otpora, naši ljudi su prilično zastrašeni, iz te situacije se ne izlazi bez odlučnosti. Evo, gospodine Veselinoviću, da li nam treba i više ovakvih ljudi kao što je gospodin Rašević da bi izgurali te promjene o kojima svi ovdje pričamo da su nam neophodne generalno kao društvo? Ne vezano sad za političko opredeljenje i tako dalje. Ma kako ne, mislim, ja pre svega cenim ličnu hrabrost tih ljudi, jer oni izlaskom u javnost i iznošenjem nekih podataka, pogotovo kad je tu u pitanju korupcije i kriminal, ugrožavaju ne samo svoju egzistenciju, nego ugrožavaju svoju bezbednost i egzistenciju i bezbednost svoje porodice, gde će nekada žena, supruga ili neko pita, pa u stvari šta ti to radiš kad smo mi žrtve toga, ne možemo živimo zajedno. I u toj situaciji mora mnogo toga se promeni u samoj državi, ali isto tako smatram da mora da postoji mnogo bolja koordinacija među sindikatima, jer ukoliko se ovakav slučaj desi, onda treba stvarno svi sindikati, ukoliko to u određenoj firmi predstavlja problem zbog nekih međusobnih odnosa, onda na nekim nižim nivoima sindikati da se udruži, da traže odgovore, da pišu, da se solidarišemo, da tim ljudima pomognemo i finansijski da mogu da prežive. Prosto postoje načini i to što kod nas nema solidarnosti, to je nažalost najveći problem. Ja sam spreman i kolegi i da kažem drugim ljudima, kao što smo u stvari ranije radili, stvarno da pomognemo onoliko koliko možemo u datom trenutku i koliko oni smatraju da mi imamo određenih mogućnosti da im pomognemo, da stvarno stanemo iza toga. Jer jednostavno, ovo su stvarno hrabri potezi, to su potezi heroja, što bi se reklo. Ja sam siguran da će ti ljudi, barem ću se ja za to boriti,
da jednog dana praktično budu dostojanstveno obeštećeni i dostojanstveno vraćeni na svoja radna mesta uz, da kažem, nadoknadu i finansijsku i moralnu za sve ono što su proživjeli. A ja sam siguran da će to doći jednog dana. Kažem, ja sam i mojim kolegama iz Saveza za Srbiju rekao, ukoliko ne budem zadovoljen, ukoliko se ne budu poštovali neki dogovori, ja ću im prvi biti opozicije, biti protiv njih, jer jednostavno takve stvari, ono što Zoran priča, da ne postoji odgovornost, da se jedni te isti ljudi vrte godinama, da se nastavi po praksi klijentelističkoj, sigurno neće moći da... Ja sam pripremio... Slušajte ovo, ne može neko biti decenijama u politici, na vlasti, u opoziciji, nemati dokazane rezultate da nešto od ovog promena. Vidite, privatizacije, stečaj, to je isto perioda, nažalost, takozvane demokratske vlasti, koju smo dovodili na vlast. Pazite, ako u to vreme niste uspeli, ja razumem da neko se stranački bori, da uđe u parlamentarne klupe, ali ne razumem da ti ljudima pada na pamet da ponovo budu izvršnoj vlasti. Basta više, niko to neće poverovati. S druge strane, ja ću reći nešto što je malo drugačije. Ja bi najsretniji bio da ovakvih biografija nema. Tako. A ne da je više tako. Da. To znači da smo postali normalna zemlja i da su neke stvari nemoguće. Mi se treba da borimo zato da običan čovek bez mnogo rizika sa uspravnom kičmom može i solidarnošću da reši probleme, a ne da imamo ovu priču, da imamo priču Obradovića. To govori o tome koliko stvari ne funkcioniš. Tako, ja sam pripremio možda malo jedno utopističko pitanje, ovo vezano je za Finsku i za ove njihove sad diskusije da se skrati radno vreme, da se radi 6 sati, da se radi 4 dana, ali čini mi se da smo mi zapravo daleko od takvih tema. Što se tiče i prava radnika, što se tiče i sindikata, ili možda grešim. Takav mi je neki zaključak, pošto smo došli već do kraja. Ja ću, izvinjavam se, ako mogu da počnem. To je moja omiljena tema. Uh-huh. Ja sam tako postao levičar, zato što sam čitao u vreme studija radove koji su govorili Keynesa, Paula Lafarga, o tome da sa pravilnom raspodelom plaćenog i neplaćenog rada, sa tehnološkim razvojem će biti sasvim dovoljno da ljudi rade 20 sati nedeljno. Ukoliko nejednakosti rade, mi ćemo svi biti u situaciji da jurimo neku zaradu 24 sata dnevno, 7 svih dana, da bi iz različitih izvora prikupili dovoljno novca. Tehnologija ili može da nas ovako drži kako nas drži, ili praktično uz to da se vrati novac od tehnoloških razvoja u infrastrukturu, u javni sektor, jer na osnovu toga raste ovaj kapital, može da obezbedi ovu vrstu posla i može da obezbedi ovu vrstu standarda, i mislim da je to cilj. Ako robotizacija omogući da ljudi ne silaze u jamsko iskupavanje u rudnika, da ne rade rizične poslove, ako tehnologija može da ukine rutinske činovničke poslove, taj kvantum rada se mora drugačije rasporediti. Da li vi mislite da će sa ovom tehnologijom na kraju ovog veka će biti 11 milijardi ljudi na planeti, svi imati 42-časovnu rednu nedelju? Znači, jedino je rešenje da ljudi pristojno žive, da je svako socijalno obezbeđen, to rast može da obezbedi, i da rade za platu. Da. 20 sati nedeljno, a posle ćemo da imamo dobrovoljni zajednički vrtić, takozvanu anarhističku pekaru, bavit ćemo se ovim milionama, ali ovaj kvantum može da se... Ne bude li tako? Mi ćemo svi raditi za sve manje pare, u sve veće nejednakosti. Pazite, srednji sloj u Americi, neobično radništvo, stagniraju 30 godina, napreduje samo vrh. To je neizdržljivo, to je već perverzno i nešto se mora menjati. A koliko su mi daleko od te ideologije, dakle, da ćemo doći zapravo u tu situaciju, evo vidimo da se Finska već tome prilagođava. Just. Koliko je Srbija daleko od toga? Otprilike isto kao što i Mars daleko od Srbije ili od zemlje. Mislim, nažalost, to je tako. Te razvijene zemlje, što kaže Zoran, rastom te napretkom tehnologije nalaze načina da ljudima olakšaju, da li kroz smanjenje tog radnog vremena ili kroz davanje nekih, da kažem, benefita korišćenja na radnom mestu, da li je to bazen, da li je to igranje stolnog tenisa, bilijara ili nečeg drugog. Prosto nalaze načina da ljudima olakšaju to provedeno radno vreme na poslu, dok je kod nas prosto sasvim drugačije. Ovde imamo tu neku osnovnu problematiku da se ljudima čak i taj prekovremeni rad ne plaća, kada rade subotom, kada ostaju svakoga dana
duže od 8 sati, kada rade praznicima, da se u mnogim firmama to ne plaća, da ljudi ne dobijaju slobodne dane. Mi se kao sindikat stvarno borimo za to da svaki prekovremeni sat bude plaćen i da taj ti prekovremeni sati ne idu više od onog zakonskog maksimuma koji može da ide. I da ove mukice ne moraju da rade nedeljom. Ima dovoljno dežurnih. To je jedna od, tema, aktivnosti. Ali, nažalost, plašim se da u ovom nekom neoliberalnom kapitalizmu kakav je danas u Srbiji, divljačkom kapitalizmu u kome Srbija više nije zemlja tehnologija, nego zemlja nacrtana negdje u Evropi, da se te tehnologije rade upravo u toj Švedskoj, Nemačkoj, Finjskoj, da ovdje se radi neka prljava industrija ili da se motaju kablovi, šiju papuče i cipele, da je tu radnik trošak i da je tu radnik praktično od samog starta kada uđe gledan kao trošak i gleda se da god može radniku da se smanji da se ili plata ili neki drugi, da kažem, benefiti koje ima u slobodnom radnom vremenu, korištenju toaleta, prosto mi ćemo biti tu gdje jesmo. Ako danas polovina, odnosno ajde ne polovina, ali polovina tih firmi koju je vlast dovodila i davala im subvencije, radnicima ograničava odlazak u toalet, onda prosto kako mi sad možemo pričamo o nekom skraćenju radne nedelje ili ne znam, poboljšanju uslova rada. Jednostavno mi moramo da se borimo iznova za neke osnovne stvari, a to je, ne znam, korištenje toaleta, obavljanje fizioloških potreba, da može da se popije voda na radnom mestu, da ima neka klima i neki pristojni uslovi. To je naš posao, nažalost, mi se time bavimo, a to o tome da li ćemo imati šestočasovnu radnu nedelju ili kako god, znači prosto mislim da... Prvo moramo da budemo pristojno plaćeni, jer nažalost, čak i ako se usvoji ta norma, ako poslodavac ponudi nekome da radi 500 dinara više i subotom nedeljom, gomila ljudi će morati da radi. Znači, prilog pristojne zarade. I samo da kažem jednu stvar, ne bavimo se mi u sindikatima samo raspodelom, standardima zarade, bavimo se i razvojem. Ako predstavnici revolucionarne organizacije, kakva je Svjetska banka ili Fiskalni savjet, kažu da optimalno naš razvoj može da bude 6-7% godišnje, a on nije ni polo toga, neko mora da odgovara zašto nije. Ili neko mora da ponudi kako će on to da napravi. Inače neće dobiti naš podršku. Da. Došli smo do kraja, imamo par pitanja još gledalaca, to ćemo da samo da čujemo i gospodina Rašovića. Vaše su ti neki dalji planovi, borba se nastavlja do kraja. Do kraja. Do kraja. Da li planirate možda potražite posao kod nekog stranog investitora, sada smo pričali o tome. Nešto da vam kažem, ako se partijski tamo zapošljavaju, meni su sva vrata zatvorena. Ja nisam pripadnik ni jedne partije, niti sam politički angažovan, nigde, niti me to zanima. Zanima me pravda, zanima me istina i ja i kao svaki normalan mladi čovjek, kao svaki radnik, samo želim da mogu da radim i da mogu da živim od svoje plate. Znači ništa drugo, nikakve ja nemam da mora kuće, vila ili ne znam šta. Meni nije luksuz da odvedem porodicu jednom na more, što je ovdje predstavljaju kao luksuz gospoda iz koji već donose to. Znači, samo obezbedite normalne uslove, obezbedite vladavinu prava u ovoj državi, mladi će ostati. Ništa drugo. Dobra poruka. Dajte im izazovna mesta, da li njih ne zatvaraju partijski mediokriteti. Nije sve sva u parama. Nekoga školujete i on, ako hoće da se vrati, ne može da se vrati ni na kakvo izazovno mesto. Ovo je sve kaptirano. Evo imamo bukvalno dva pitanja gledalaca. Prvo kaže Stojiljkoviću, da li to znači da ne postoje reprezentativni sindikati kada može neka omanja grupa da pregovara? To je apropo vašeg uvodnog obraćanja o dešavanjima u pošti. Postoje, ali sve što su oni pokušavali nije dalo efekta. I ja razumem ljudi koji su se onda samo organizovali. Samo ja ne razumem mehanizam u kome ćete vi ignorisati normalne procedure i uvoditi kanale da vam ministar policije pregovara sa radnicima, da pregovore vode šef kabineta predsjednika ili neko iz premijerskog štaba, a da vi normalnu proceduru ne možete. Ako na to pristajemo, onda mi pristajemo na, na svako odsustvo i odgovornosti i procedura. Znači, ako reprezentativni sindikati, bilo koji, bilo čiji, nisu pokazali dovoljnu borbenost, postoji mehanizam i način da vi formirate drugi sindikat i da to radite. I probajte to. Samo izvinjam se, jednu rečenicu. Da nisu organizovali one proteste, ja bih ćutao i rekao bi... Da sam ja predsjednik reprezentativnog sindikata, a da ministar kaže meni ili nekoj grupi neformalnih radnika, ministar Stefanović, koji nema apsolutno nikakve veze sa poštom, da dođe da kaže ja ću da im izvučem uši, ja bi tog momenta ustao i rekao majstore, ajmo sad svi u štrajk.
da vidim kome ćeš bre ti da izvlačiš ušiće. Baš tako. E, to su trebali da urade ti reprezentativni sindikati. To, govorili, to je ključna stvar, jer on je ponizio sve sindikate u Srbiji. Kada je time rekao ja ću njima izvlačiti uši. E onda su oni trebali krenuti. Ja se nadam kad ova garnitura u kojoj je Veselinović i Sloga dođe da će biti drugačije. A nisam apsolutno siguran. Biće, biće, obećavam. Vidi, vidi, obećanje mora da bude oručeno i garantovano. Nikom više na reč ne. Slažem se potpuno. Oni su već potpisali sporazum sa narodom. I mora da mi pokaže ko će to da uradi, da li ima kapaciteta i znanja i na koji način. Više opšte fraze ne prolaze. Nismo mi tako glup narod. Kaže naš gledalac, aman ljudi, zar nije normalno da kad bilo ko ukaže na korupciju, tužilaštvo postupa po zakonu? Sve ostalo je gubljenje vremena. Sad je ovo malo više retoričko pitanje. Nešto da vam kažem, čovjek je u pravu, ja mislim da tužilaštvo ne radi ništa, imaju toliko, ne odgovaraju, znači oni mogu da donesu odluke, ne odgovaraju za njih. Znači oni mogu da odbace sutra, neće da odgovara, jako je to dokazano. Znači prvo od tužilaštva da se krene. Jer riba se čisti od glave. Kolega, je niko vidio od vas iz medije ikad u studiju i razgovoru Zagorku Dolovac? Ja i... Sliku sam kako izgleda. Dugo, ne. Ne znam da postoji žena. Na televiziji sam vidio samo. A dobila je orden neki, ja mislim. Znači, kad tužilaštvo neće da reaguje i da pokrene formalnu proceduru, onda vam ostavi samo građanski spor. Tako je. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Smo se dotakli te teme sindikata i radničkih prava. Ima tu još dosta toga da se kaže. Takva je kakva je situacija. Vama hvala što ste bili uz nas. Vidimo se nekom sljedećem prilikom. Prijetno.